Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj YouTube kanal, Veliki pozdrav. Uzbuđenje će porasti u narednim epizodama serije Manit fatalna ljubav. Uskoro će to biti kraj. Koji smo svi čekali? Zapravo, svi koji žive u vili, sa ovim završetkom duboko će udahnuti. Kao što svi znamo, Džanan je trovala vlastitog sina Jamana. Naravno, Zuhal uopšte nije bila zadovoljna ovakvom situacijom. Zato će Zuhal otkriti sve što je Džanan učinila. Razlog toga je što će to učiniti jer voli Jamana. Jaman je u velikoj opasnosti zbog svog zdravlja. Ako se Jamanu nešto dogodi, Seher sebi to nikada neće oprostiti. Jer će misliti da ne može da brine dobro o svom Jamanu i o svojoj porodici. Te misli će je uništiti, misleći da nije sposobna da nastavi da se brine o svojoj porodici. Veliki pozdrav.